Neko kaže da devojke i dečaci nisu jednaki u porodici. Imamo i takva mišljenja. Devojke ne smiju da idu, ne smiju da idu u diskoteku. Ne, a momci smeju. Momci smeju, ali devojke nikad. A zašto? Da li su oni jednaki onda? Pa nisu kako jednaki. Kod nas je velika sramota. Ako devojka kad suda nije nevina. Što? To je jako sramota. Pa to je sramota. Pa, to je tradicija naša. To je jako sramota. Kad dolaze da je prosvede, ugovore brak ili šta? A ona mu treba da bude devojka. Devojka. Ako nije devojka, jako to veliko sramota kod nas. Naši momci mogu da dali devojke, nikad. Nije u disko, ni da imaju dečka, ništa. Smeju oni da idu napolje, da se lepo oblače. To njima nije zabranjeno, idu u školu. Ali da imaju dečka i da idu po diskovima, to ne. Kod nas je velika sramota to. Dokle, dok se ne? Udaju. Aj kad se udaju, zato i ne treba rano da se daje deca. Šta bude kad se udaju? Pa šta bude, udaju se, rađaju decu. I šta I, bude, i živi tu. Onda bude da nisu ne izlazili nikad? Pa nikad, nikad. Prvo zbog? Pa zbog tradicije. Tradicija, a posle zbog? I sramote. Zbog, a posle zbog? Pa zbog muža, ima muža, ne može nigdje ide. Šta vi mislite o tome? Da li to fair prema devojčicama? Pa nije, ali znaš kako, sramota i ta tradicija, koliko god da sad mnogo devojke se udaju kasnije, ali opet ta tradicija nema izlaska, nema ono. Mora da se poštuje.